Hvala gospodo, evo mi ćemo početi naše bogosluženje, kao što ste obavešteni. Imamo veliku svečanost, a to je 100 godina kako je došlo evanđelje. Braća i sestre koji su bili ovde pre 100 godina doli su evanđelje. A imamo veliku slavnost za osnivanje crkve ovde u Čelarevu, odnosno mesta gde su se ti prvi početci, ti prvi pioniri evanđelja ovde okupljali oko Božje reči. Naravno, nije to ta ista zgrada, ali hvala gospodu da ta vrata evanđelja su otvorena. Na samom početku želim sve da vas pozdravim. Nama je veoma drago, mi smo se molili da budete ovde sa nama, braća i sestre. Ne samo da se ovako vidimo, nego da ohrabrimo jedni druge, braću i sestru. U današnje vreme, malo ćete naći u svetu ko će vas ohrabrivati. Ali verni u Gospodu, najvažnije je da hrabrimo jedni druge, da podupiremo. Jer tu jačamo mi, a i oni koji su oko nas. I hvala Gospodu za crkvu koja je ovde. Ali ne samo da crkva postoji, nego je važno da su braća i sestre, što smo mi, koji smo nosioci tih evanđelja. I crkva danas, braće i sestre, u ovom vremenu, treba da bude napor. Nije kako da budemo klubovi, da se zatvaramo, da budu vrata otvorena, da pokazujemo Božju ljubav svima koji su tu oko nas. Sve vas pozdravljam, zvao sam i vlasti, vidim nema ih. To je tako obično uvek na ovakvim skupovima. Ali zahvaljujemo vama, braća i sestre i dragi prijatelji, i oni koji su nekada bili u nedeljnoj školi, sticajmo okolnosti su se ocelili, mi želimo dobrodošlicu. Ovo je vaš početak. Ovde se čuje evanđelje i svakako da treba i da ga nosimo. Psalmista kaže ovako: evo dan koje stvori Gospod, radujmo se i veselimo se u njemu. Zaista je divna Božja milost, da možemo da se radujemo. Ali ovo je dan, poseban dan, kada možemo da obeležimo tu velike jubileje. Crkva Gospoda Isusa Hrista je nešto najsjajnije, braćo i sestre, a koje je stvoreno. Crkva je nešto što je Gospod Isus Hrist rekao. Toliko je ljubio da je umro za ljubav. Bog ima za svoju crkvu identičan stav kao i prema svakom našem hrišćanu. Kao i prema svakom nama. Pojedinačni Hristovi sledbenici svoje živote bi trebali da upotrebimo za slavljenje, služenje, evangeliziranje, učeništvo, zajedništvo. To nam crkva pruža. To sve imamo kroz crkvu. Ali treba da budemo zahvalni mnogim naraštajima koji su nam to ovo obezbedili. Za mene ima jedan divan stih gde kaže ovako, Dela apostolska 13.36. David je naime poslužio svome naraštaju po Božijoj volji. Da li tu prepoznajemo sebe? Da mi poslužimo u našem naraštaju, a po Božijoj volji. Davidova služba, kada čitamo, bila je prikladna i blagovremena. On je ispunio Božji cilj u svome naraštaju. Braća koje su iza nas, oni su ispunili cilj da bismo mi imali ovako zajedništvo. Ja i vi također treba da ispunimo cilj u ovome naraštaju. Gospod je rekao da će brzo doći, mi vidimo da se sve dešava. Ispunimo taj cilj, blagovremeno, kaže Božja reč. Sve što možemo, braćo i sestre, jeste da živimo danas pripremajući se za sutra. Jedan čovek Božji je pre 200 godina, Božji sluga, rekao: zaduženje da održim i Boga da proslavim, večnu dušu da izbavim i za nebo pripremim,
svome dobu da opslužim i svoj poziv ispunim svim silama, svojim to usmerim u Gospodnju volju da čini. Božji čovjek je to rekao, a to znači za sve nas danas. Moja molitva za danas je, braću i sestre, da nas Bog upotrebi za ispunjenje njegovog cilja u našem naraštaju. Ne postoji ništa bolje ili veće na ovom svetu čemu biste mogli da posvetite svoj život. Ništa vrednije nema na ovom svetu. Posvetiti svoj život naraštaju, braći i sestrama u Kristu. Zato naša služba u današnje vreme mora biti verna i uspješna. Bog od nas očekuje i jedno i drugo. Za početak dobrodošlice, sestra Ruženka će nam recitovati jednu recitaciju. Izvolite. Tu smo očevi. Tu smo kao živa crkva Gospodnja, kao istorija svete istine, kao istorija plača i pomoći Božje, kao istorija ljubavi Božje, kao spoj neba i zemlje, kao svetlo, kao so života. Tu živi Božja prisutnost, da posvećuje ovu zemlju, da daje ruku njenoj budućnosti, da daje ruku večnosti. Dome, Gospodnji dome, otvori vrata svoja, da uđu deca tvoja, govori srcima snagom svom, proslavi Boga u krugu tvom. Viči, zovi, zapreti, moli, skupi decu svu na molitvu, jer Gospod je tu. Dome, Gospodnji dome, Gospod Isus je rekao sam, u amanet ostavio nam dom molitve da budeš ti, gdje će Gospod Bog prebivati. O čoveče, kada ruke sklopiš, oči zatvoriš, kad god se moliš, veruj i znaj da neko sluša tvoju molitvu, jer Gospod je tu. Dome, Gospodnji dome, slatko je biti u krilu tvom, slušati reči Ocu nebeskom. Mio je srcu svaki tvoj put, gde duše nalaze Hrista i njegov put. U tebi osjećam ljubav i Božje plan i radost nebesku, jer, Bože, ti si tu. Gospode, dome, Gospodnji dome, teško je naše breme, trn je na ovom životnom putu, a kako je sladak odmor duše naše u tvom kutu. Kada nam Isus obriše te gorke suze, iz tog trnja procvetaće ruže. Kroz decu Božju, o dome zasvetli, ovaj Hrista i ovoga Hrista objavi u gradu ovome. Viči, zovi, zapreti i moli, skupi decu svu na molitvu, jer znate zašto? Gospod je tu. Amen. Slava Gospodu našem, spasitelju Gospodu Isusu Hristu, je blagosloveno ime našeg Gospoda Isusa Hrista. Braći i sestre, zapala mi je dužnost prijatna da pročitamo Božju reč i da vas povedem sve zajedno, naravno i sa mnom, na molitvu da proslavimo ime našeg Gospoda i Spasa Isusa Hrista. Čitat ćemo Božju reč koja je zapisana u Delima apostolskim u 7. poglavlju i čitat ćemo iz 8. poglavlja nekoliko stihova. U 7. poglavlju Dela apostolski biće stih 51. I onda ćemo
naravno produžiti u osmom poglavlju. Ako smo našli Božju riječ, ustaćemo u čitanju Božje riječi. Dela 7.51 kaže ovako stih. Vi tvrdoglavi i nepokorni, uvijek se protivite Svetom Duhu. Isti ste kao vaši praoci. Osmo poglavlje. Tog dana poče veliko proganjanje crkve u Jerusalimu. Svi se osim apostola raspršiše po judejskim i samarijskim krajevima. Neki pobožni ljudi sahraniše Stefana i duboko ga ožališe. A Savle je pustošio crkvu, išao je od kuće do kuće, odvlačio muškarce i žene, predavao ih u tamnicu. Oni koji su se raspršili, propovedali su riječ kud god su išli. Tako Filip dođe u jedan samarijski grad, pa im je propovedao Hrista. Kad ga je narod čuo i vidio znamenja koje je činio, svi jednodušno obratiše pažnju na ono što je govorio. Nečisti duhovi su silnu buku izlazili iz mnogih opsjednutih, a ozdravili su i mnogi oduzeti i hromi. I nastade velika radost u tom gradu. I 12. stih. Ali kada su poverovali Filipu, koji je propovedao evanđelje o Božjem carstvu i o imenu Isusa Hrista, krštavali su se muškarci i žene. Izvolite, sestri, toliko Božje reči. Neka Gospod Bog vas sve blagoslovi kroz njegovu svetu Božju reč. Ideja ili glavna misao ili tema o kojoj želim ukratko da govorim jeste ili nosi naziv kako stiču radost oni koji prihvataju evanđelje Isusa Hrista. Znamo da su dva dela koje je napisao evanđelista Luka, njegovo evanđelje i dela apostolska koje su adresirani jednom čovjeku, Teofilu, s jednom namjerom da obavesti ovog čovjeka i da ga upozna sa velikim istinama, sa onim što je Gospod Isus Hristos učinio u prvoj knjizi, kako opisuje dela Gospoda Isusa Hrista sve do vaskrsnuća Gospoda Isusa Hrista iz mrtvih. Dakle, kompletna objava ili prikaz Božjeg spasenja, delovanja Boga na ovoj zemlji, našeg Gospoda Isusa Hrista. U nastavku, u delima apostolskim, čitamo i govori nam Božja reč kako je u stvari Bog isplanirao i kako je Bog predodredio svoje sluge kroz Svetoga Duha da u stvari rodi se jedan novi narod Boži, to je crkva Gospoda Isusa Hrista. I čuli smo na uvodu, kako nam brat Milenko reče, smisao ove crkve, postojanje na ovoj zemlji i zadatak koji je sam Gospod Bog dao crkvi da nosi ovo evanđelje. I to tačno vidite po redosledu ili po planu kako je Gospod Isus Hrist zamislio i kako je Bog rekao, počevši od Jerusalima preko Judeje, Samarije i do kraja sveta. To jest u ono vrijeme, kako nam kaže Božja reč, izveštaj do samog Rima. Ono što je veoma važno, treba zapaziti da vremena i ljudi kojima se propovedalo ovo evanđelje, ljudi koji su trebali da čuju ovu poruku evanđelja, radosnu vest spasenja, kako su ljudi u stvari izgledali, kakav je bio Božji narod, koji je bio izabran narod i narod koji je hvalio se, koji je imao zakon, koji je imao Boga i kako je on
bio u svom srcu, u svojoj biti, u stvari kakva je bila dijagnoza ovog naroda, bolest ovog naroda, Božijeg izabranog Izraela. I moramo da naglasimo da su ovi početci crkve ili onoga što je Bog odredio u okviru Božijeg naroda, izraelskog naroda. Dakle, početci, i mi danas razmišljamo i danas smo ovaj dan izabrali da se vratimo na početak, kakav je bio naš početak ili početak ove crkve pre 80 godina. I naravno, kada pogledamo sve, sumiramo, vidimo, početak nikada nije lak. Upravo pročitani ovaj 51. stih nam kaže pravu dijagnozu stanje Božijeg naroda koji je bio u vreme kada se jednostavno Stefan, vidite, borio protiv ovog naroda, protiv nevere, protiv stanja u kojem se nalazio ovaj narod. I evo ukratko samo neke stvari koje nam kaže ovdje. Vi tvrdoglavi i nepokorni. Uvijek se protivite Svetom Duhu, isti ste kao vaši praoci, dalje kaže. Dakle, to je narod koji slovi da je Božji narod, ali narod u biti koji se protivi samom svom Bogu, Bogu Duhu Svetom. Oni koračaju stopama svojih praotaca koji su bili oslobođeni iz Egipta, koji su krenuli i koji su zaista bili tvrde šije ili glave ili vrata ili srca, kako god hoćete da to nazovemo, i koji su bili protivnici Božji. Božji narod bio je protivnik Svetome Duhu ili samom Bogu Duhu Svetom. Kako je stanje možda danas kada se pitamo u crkvi i celom svetu kada pogledate? Ljudi koji su samo nominalni, koji govore da pripadaju određenim grupacijama ili crkvi Gospoda Isusa Hrista. I ljudi koji se protive svetom učenju Božjeg, Božjoj reči. Ljudi koji ignorišu Svetoga Duha, koji ignorišu Sveto pismo, učenje Svetoga pisma, oni su direktni neprijatelji Božji u ovom smislu pogledanju. I to je zavaravanje stanja srca ili samog čovjeka pred, u svojim očima, ali kako izgleda pred Božjim očima. Dakle, ova nevera je pozadina svega ovoga što se dalje, što smo pročitali i što će se dalje događati u ovim delima. Vidite, nevera. Evanđelje koje se propovedalo postalo je, u stvari, postali su neprijatelji Božji zato što su se protivili samoj crkvi, postojanje crkve i namjere crkve i samom Bogu i Svetom Duhu koji je pokrenuo. I Stefan koji je tu bio, to je početak kada gledam. Početak onoga što je Gospod zamislio i što je Bog odredio cilj. Smrt. I kada čovjek čuje istinu o sebi, kakav je, vidite, čovjek ne može, ili narod ne može da podnese istinu o sebi, o svom stanju. Ali Bog kaže, Sveti Duh, kada nam kaže, možemo jedno samo da prihvatimo tu činjenicu, istinu o sebi, ili da se suprotstavimo živom Bogu i da činimo dela protiv samog Boga ili Svetoga Duha. Smrt Stefanova bila je upravo ovo seme. Seme koje je palo u zemlju. Seme kao Isus Hrist koji je sledio u stvari Gospoda Isusa Hrista u delu i u životu i načinu života i zaista delovanja na ovom svetu. Isus je umro, pao ono seme u zemlju koje pridonosi rod. Ovaj čovjek je svojim životom platio upravo ovu istinu što je rekao izraelskom narodu, kakvi su. I ovo seme je palo u zemlju, umrlo jednostavno zato da bi doneo novi rod. I vidite, nastali su vetrovi progonstva. I ovi vetrovi koji su nosili ova semena, ovaj rod, ove plodove, ove smrti, nije moglo jednostavno da zaustavi Božju reč.
da zaustavi crkvu Gospoda Isusa Hrista, da zaustavi Svetoga Duha i namere Božije sa crkvom da se propoveda evanđelje upravo po ovom principu kako je Gospod Isus Hrist rekao, Jerusalim, Judeja, Samarija i do kraja sveta. Želim samo neke stvari još da dotaknemo koje su veoma bitne. I napravimo razliku ljudi koji su nesretni upravo zato što odbacuju ovo evanđelje i kako ljudi dobijaju radost u svom srcu i šta je to u stvari što njima donosi svima onima koji prihvate ovo evanđelje Isusa Hrista. Jedna činjenica veoma važna koja nam kaže kada je Saule počeo da goni crkvu Isusa Hrista, da ubija verne ljude, i to je činjenica, ovo je istina koju je kroz istoriju dokazana samac kroz tu crkvu, jeste da ništa ne može da zaustavi evanđelje Isusa Hrista. Ništa ne može da spreči namere Božje. I fantastična je jedna stvar, ako ste slušali reč kada smo čitali, čemu kaže, svi su se raspršili po ovim krajima sem apostola. Oni koji su išli, koji su se raspršili po svim ovim krajevima, zapamtite ili pogledajte ovu jednu reč koju nam kaže ovdje, svi su govorili ili nosili su sa sobom reč Gospodnju. Što to želi da nam kaže? Nema situacije u svijetu, nema takve mogućnosti, nema sile na ovome svijetu koja bi mogla ni smrt, čak, vidite, ni pretnje smrti, da zabrani ljudima da govore reč evanđelja, reč o Hristu Isusu. Dakle, samu Božju reč da propovedaju Hrista. I ovaj primjer nam govori kako je Filip otišao u jedno mjesto, jedan grad, nije bitno koji, u Samariji, među ljude koji su bili pola Jevreji, pola pogani. I kada je sišao i propovedao im je Hrista, propovedao im je evanđelje o carstvu Božjem. I činjenica je ovdje, kako nam kaže u četvrtom poglavlju u Delima apostolskim, nam kaže Božja riječ. Upravo ove stvari ne možemo, one stvari da, koje smo doživjeli, koje smo vidjeli, koje smo, kaže apostol Petar nam govori tamo dalje, sve što smo doživjeli sa Gospodom Isusom Hristom, to je nešto što nas duboko prežima, to je nešto što se ne može zaboraviti, to je nešto što je neizbježno, to je nešto što se mora propovedati. I svaki čovjek, i Jovan u prvoj svojoj Jovanoj tamo poglavlju, čitamo od početka, poslanici nam tamo kaže, čega su se naše ruke doticali, što smo vidjeli, što smo čuli, reč života, što smo se doticali i ovu reč života su mi propovedali. I mi vam propovedamo reč života. I mi ne možemo ono što smo doživjeli sa Hristom Isusom, ono što smo gledali na krstu Isusa kada su razapinjali, kada su ga dizali na krst, kada je Isus vapio tamo na krstu, kada je Isus umirao strašnim mukama, kada je umirao, mi ne možemo da čutimo o tome što smo vidjeli. Mi smo se Boga živoga u Isusu Hristu doticali naše ruke. Ta reč Božja koja je došla na ovaj svijet, reč života, to smo mi osjećali u našim bićima, našim srcima, u našim rukama. I mi smo vidjeli djelo Božje, vaskrsenje Isusa Hrista, vaskrslog. I mi ne možemo da čutimo o tome što smo doživjeli sa Hristom Isusom. Mnogi ljudi su vidjeli Hrista, ali ništa nisu doživjeli sa Hristom. Zato što su odbacili Svetoga Duha, zato što su se borili protiv Svetoga Duha, zato što nisu primali reč istine, nisu hteli ili nisu bili spremni da prime reč istine. I zato su ostali mrtvi duhovni i zato ništa nisu doživjeli sa Isusom Hristom. Ali ovi ljudi koji su doživjeli, koji su vidjeli, mi ne možemo da ne govorimo o Isusu Hristu. I nema smrti, nema sile, nema ko će nas zaustaviti u ovome da propovedamo. E vidite,
Za to nije blagosloveno, za to nije doživljaj svih ljudi nanovorođenih koji su primili Svetoga Duha, silu koji ovako će govoriti. Ko će zabraniti nama? Pavle kaže, teško bi mi bilo da ne govori. Ali ima još nekih stvari ovdje, veoma velike činjenice. Ovi ljudi koji su čuli ovo svjedočanstvo o Isusu Hristu, o Mesiji, o spasitelju sveta, ovi su ljudi prihvatili, i vidite kako nam kaže Božja reč, samo prihvatanje ovog evanđelja ili radosnu vest o spasenju, o carstvu Božjem, jednostavno to je način kako se ljudi jednostavno, kako dobijaju ovu radost u svom životu. I princip je sljedeći, svako ko odbija Svetoga Duha i suprotstavlja se Duhu istine, nikada neće doživjeti istinsku radost u svom životu. Nema radosti bez Svetoga Duha, nema radosti bez istinskog evanđelja primiti u srce. Nema radosti bez života po evanđelju Isusa Hrista. Želim da zapazite još neke stvari, a to je da ovi ljudi mogli su primiti radost jedino tako što su primili nosioce evanđelja, nosioci koji su bili u stvari posvećeni istinom. Nema radosti bez istine poznavanja. Poznavanja o Isusu Hristu, evanđelju Isusa Hrista. Šta je istina? Danas ljudi pitaju mnogi, šta je istina? Znate tog čovjeka, pitaju Gospoda Isusa Hrista, šta je istina? I Biblija ima tri odgovora na kompletnu stvari šta je istina. Upravo ono što tu piše ovaj stih. Gospod Isus kaže, ja sam put i istina. Vidite. Isus se moli svom ocu u 17. poglavlju Jovanovog evanđelja i kaže, Oče, tvoja reč je istina. I Sveti Duh je Duh istine. Isus kaže, ja ću poslati drugog utišitelja, Duha istine. Vidite ove tri stvari. Oni su u stvari, te tri stvari sačinjavaju kompletnu, kada znamo ove istine, ove tri činjenice, kada znamo. Oni u stvari dovode nas do kompletnog poznanja savršene istine o Bogu, o Isusu Hristu, o Bogu Božjoj reči, evanđelju ili Svetome Pismu i Svetom Duhu. Kada znamo ove tri stvari, znamo u stvari savršenu istinu Božju. I ovi ljudi, pošto su vidjeli tu istinu, su doživjeli ispunjenje Svetoga Pisma, vidjeli su istinu koju je govorilo Isusu Hristu, vidjeli su Isusa Hrista koji je ispunjenje te istine, koji jeste i kaže, ja sam istina, sve to što govorim Starom Zavetu. I kada su primili Svetoga Duha istinu koji je uveo u ovu istinu, pokazali im ovu istinu, potvrdio njihovu istinu, istinu Božju njihovom srcima. I oni su savršeno znali, ovo je istina Božja. I oni su bili ispunjeni ovom silom, mudrošću, istinom Božjom i oni su donosili evanđelje Isusa Hrista. Vidite, poznavanjem ovih stvari, ovo je oni koji su bili posvećeni istinom u Božjoj reči. Posvećenje, odvojenje, proces, životni ta istina koja ih ispunjavala, ono što smo vidjeli, čuli, što smo doživjeli sa Isusom Hristom, to je ta istina, Božja reč koja je utovljena Isusa Hrista koji se utelovio, ta istina je u stvari je bila hrana njihovom duhovnom životu. Ta u stvari istina je bio život i taj život su propovedali i to je istina. Amen. Amen. Slava Gospodu.
To je istina. I svaki koji je ispunjen ovom istinom, on donosi, ne boji se ni smrti, ni ničega se ne boji i ništa ne može da ga zaustavi. I zato je mogao. Samo ovi ljudi koji ovako su bili ispunjeni, posvećeni istinom Božje reči u sili Svetoga Duha, koji su nosioci ovako evanđelja, mogu doneti radost onim koji otvore svoje srce za Božju reč, za istinu. Druga stvar je, iz ovog teksta nam govori jedna stvar, ovi ljudi su upravo ovo evanđelje su propovedali. Dakle, to je to evanđelje. Šta je to u stvari to evanđelje, srž, nećemo ulaziti. Ali upravo te tri stvari, Pavle u 1. Korinćanima, tamo u 15. poglavlju, jasno iz početka nam govori šta je srž evanđelje i šta je on, donosi definiciju evanđelja. Evanđelje jeste po pismu, pazite, svedočanstvo po pismu da Isus Hristos jeste umro za naše grehe. Da je bio pokupan, u grobu da je bio tri dana i treći dan da je vaskrsao iz mrtvih. To je evanđelje koje je primio sam apostol Pavle od Isusa Hrista i kojega on propoveda i naravno ceo ovaj Boži narod, crkva Isusa Hrista. I ovo evanđelje je upravo to sila. Ovi ljudi koji su poznali Isusa Hrista, ovu istinu, posvećenu Isusu Hristu, propovedaju upravo ovo evanđelje, ovu silu koja menja ljudska srca. I samo ljudi koji ovako su ispunjeni i koji služe ovako, i evanđelje Isusa Hrista donose radost ovim ljudima koji prihvataju Gospoda Isusa Hrista. Vidite, to su tri istorijske činjenice koje su života važne za nas. Smrt Gospoda Isusa Hrista za naše grehe, njegov pokop, smrt i vaskrsenje. To su istorijske činjenice koje nam govore i ako ih prihvatamo, oni nam mogu doneti život večni i oni mogu da nas promijene iznutra, da nas ponovo rodi Sveti Boži Duh upravo kroz ove činjenice. I naravno, još sam ovu treću stvar da spomenemo, da upravo taj božanski Boži Duh, Sveti Duh, koji je prisutan, vidite, koji nije, koji se ne može odvojiti od evanđelja. Jer Sveti Duh je potvrđivao sve ono što su ljudi posvećeni, sveti, ispunjeni istinom Božjom. I oni koji su propovedali ovo evanđelje, Sveti Duh je potvrđivao delima ono što su oni govorili i što su činili. Potvrđivali su, govorili su da je carstvo Božje među njima, da je sila Svetoga Duha, dakle sam Bog u sili Svetoga Duha koji je bio prisutan i koji je prisutan i dan danas u svojoj crkvi, on je činio ova čudesa i on je u stvari pobeđivao sile zla, isterivao svaku bolest, svaku zloću u ljudskim srcima, on je liječio i pokazivao je zaista ovo je istina, ovdje je carstvo Božje. I ovi ljudi su sumirali što je govorio Filip i shvatili su jednu istinu. Ovo je istina. Ovo pobeđuje svaku laž. Ovo donosi radost ovom gradu u Samariji. Vidite, bez ovih činjenica nema radosti ni Čelarevu, ni Petrovcu, ni Silbašu, ni bilo kom mestu na ovome svetu. Bez ovih činjenica. Kada prakticiramo ove činjenice, zaista dolazi prava radost, istinska radost. I na kraju nam kaže Božja reč, sumireći ove stvari, ljudi su se podredili ovoj vesti koju su propovedali ili poruci ovoga evanđelja. Žene i ljudi su se krštavali verujući Filipu ili Božjoj reči koju je on prenosio ovom mjestu. Zar to nije divno? Kada se pokoravamo
apsolutno istini, ona će nas preobratiti i kaže Isus, ako ostanete u mojoj besedi, ostaćete istinu i istina će vas izbaviti. I meni je drago, braćo i sestre, što smo svi ovdje, da smo mi izbavljeni upravo ovim evanđeljem, verom u Isusa Hrista, u evanđelje što smo primali za naš život. Pošto ćemo mi kratko molitve, da krenemo na molitve, ja ću upravo da vas pozovem. Upravo su naši ljudi, koji su došli pre 80 godina, da zahvalim upravo Gospodu Bogu za te ljude koji su došli u ovaj naš kraj pre 100 godina, ali 80 godina koji su ljudi pre nas došli i doneli su ovo evanđelje Isusa Hrista. Oni su došli ovim putem, upravo ovako, posvećeni istinom Isusa Hrista, verom u evanđelje Gospoda Isusa Hrista, ono što su primili, ono su i doneli u ovo mjesto Čelarevo. Vidite, nije bilo lako. Ali oni koji su doživjeli nešto sa Isusom Hristom, oni imaju šta da prenesu drugima. Imaju šta da poruče drugima. Da zaista ljudi, da radost ovih ljudi. I upravo ovo mjesto Čelarevo doživjelo ovu radost, upravo zbog ovih ljudi pre 80 godina koji su nam doneli ovu istinu. I meni je drago što mi možemo dalje da živimo u ovoj istini i ono što smo mi primili ovu istinu, da mi govorimo o Isusu Hristu raspetom, kako nam kaže apostol Pavle, da propovedamo evanđelje na radost još mnoge generacije koje će naslediti nas i koji će slediti ovo mjesto duha istine i duha evanđelja Isusa Hrista na spasenje svih nas i njihovih duša. Ja bih vas zamolio da ustanemo sada svi. I dva brata i dve sestre samo da se pomole, jer imamo zaista ove. Upravo da zahvalimo Gospodu za njegove početke, za sigurnost u širenju spasenje Gospoda Isusa Hrista u namjerama Božje, da niko ne može da to spreči i naravno da zahvalimo za našu braću koji su nam donijeli evanđelje ovo Čelarevo, a i naravno u ovu našu lepu zemlju. Molim dva brata i dva sestre, dve sestre da se zahvali. Naš nebeski, ja te zahvaljujem za veliku milost koju si dao meni da upoznam tebe jedinog istinitog pravog Boga. Tebe, Gospode, koji si dao ovom narodu, ovom Čelarevu, da upozna istinu. Koji su prihvatili, imaju radost, imaju mir, imaju sigurnost, imaju blagoslov života večnog koji su na ovoj zemlji, bez ovom Čelarevu. Ti zahvaljujem što mnogi su to upoznali ovde, mnogi poznali, mnogi su tu bili i otišli, nisu prihvatili to bogatstvo koje im traže. Dao si nam milost, Gospode, ja te zato slavim i hvalim za ljubav koju si pokazao i tu istinu koja je u našim srcima. Blagoslov, po zajednici nadalje, neka je tvoja gloria nadalje u ovom domu, među braćom i sestrama, reč tvoja, istine, da ih vodi kroz život. Ti sam, Gospode, budi Gospod u svakom trenutku života ove zajednice. Spasiti naš, da te volim iz srca, Gospode, iz srca. Amin. Blagosiljaj duša moja Gospoda i sve što je u meni sveto ime njegovo. Blagosiljaj duša moja Gospoda i ne zaboravljaj ni jednoga dobra što ti učinio. Veličam te Gospode iz dna srca svojega za ovaj dan, za ovaj veliki dan, kada moje misli i moj um mogu da se vrate nazad 60 godina od rođenja. Hvala ti Gospode za naše pretke. Hvala ti za stare roditelje, hvala ti za naše roditelje, hvala ti za prvu osobu koja je donela evanđelje u ovo mjesto. O Gospode, ti si veliki Gospod i zaista to su brze noge koji su širile evanđelje u ovo mjesto. Ja se radujem zbog toga, jedino tebi Gospodu pripada čast, hvala i slava. I danas što imamo ispunjenje tvog obećanja, da crkva tvoja jeste silna i ona stoji, ni vrata paklena neće nadvladati. Radujemo se zbog toga, Gospode, i hvala ti da mi možemo da koračamo već utabanim stazama što su naši preci prokrčili ovdje. O Gospode, ti si veliki Bog,
Ti si Bog koji se ne menjaš, ti si isti danas, juče i do veka. Tebi jedinome Bogu pripada čast, hvala i slava. Kroz Tvojega Sina Isusa Hrista, našeg Spasitelja, po Svetome Duhu od sada i do veka. Amen. Pane umiliče, Gospodine, Oče mili, aj to toka novorano sme zhromaždeni v dome Tvojom, v zásluhách Pána Ježišovi, a v mene Pána Ježišovom Ti ďakujem a prosím. Ďakujem Ti, že som sa mohla náľajať tu na tomto dome, kde som sa duchovne narodila. Nemôžem sa Ti doznám ďačiť cez celý môj život, že si ma viedol a že si dám tým ľuďom milosť, ktorí doniesli evanjelium a že si mi položil to evanjelium do srdca môjho a že v mojej starobe ešte ťa na veky môžem prosiť a ďakovať. Ďakujem Ti, že ťa smiem prosiť ako matka filofenická. Ďakujem Ti, že ťa smiem prosiť ako ten kráľovský služobník za syna Tvojho. Pane milý, a ja mám moje deti ešte, ktorí sa neodali Tebe, a Ty si veľmi blízky s príchodom. Milý Spasiteľi, pokorne ťa prosím, smiluj sa, zobudeš Te mnohú dužu zo spánku hriechu. Otvor oči duchovní aj uši, aby ťa spoznali, kým čas milosti majú, lebo ak si Teba nepríjmu za Spasiteľa, pôjdu do zahynu ťa do pekla a ťade sa nikda nevinde. Milý Pane, pokorne ťa prosím, pomôž, aby sa naplnil tento dom. Chválim ťa tejto chvíli, že sa tu môžem nachádzať pri Tvojom slove. Ďakujem Ti za všetko a prosím ťa tak za všetké deti Tvoje šírom sveta na zemi, tvári zemi. Aj za služobníkov, ktorí kážu Tvoje svatmo slovo. Aj za tých, čo vodia zbory. Milý Pane, pokorne ťa prosím, smiluj sa za riadni a pomôž nám dotrvať vernýma. Pomohol si aj tým, čo doniesli evanjelium do Čelárima. A ja ťa za to chválim aj slávim v tejto chvíli a chcem ťa oslavovať na večné veky. Amen. Amen. Sláva tak je Pánu Bohu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, kvôli na počiatku, nebo teraz i na veky vekov. Amen. Amen. Gospodu, za Božiu reč i za molitvu koju smo čuli od našega brata, za one koji su nosili i širili evanđelje. Kaže nam Božja reč, kaže, krasne su noge, divne su noge oni koji nose evanđelje mira. I zaista treba da zahvalimo Gospodu za noge koji su doneli evanđelje, i treba da zahvalim i za oni koji su molili za mene i za vas da budemo ovdje. Mi ćemo pevati jednu pesmu, brat Mirko će nam pomoći. Planirali smo da to bude himna za ovaj ceo naš današnji dan, današnje druženje. Pesma je Ovo je dan. Oh!
Boži, braći i sestre, stvarno mi je velika čast da mogu prisustvujem ovom veličanstvenom skupu i naravno da kažem nekoliko reči po Božje milosti. Puno toga bi se moglo reći, puno sećanja, puno uspomena, ali verujem da će ovaj Gospod ipak blagosloviti i njegovu reč i sve što ćemo danas i čuti i raditi. Kada me je brat Milenko pozvao da će biti ovde za 100-godišnjicu pa 80-godišnjicu, sve neke godišnjice, onda sam se setio jednog događaja iz svog života. Bilo je to dosta davno kad smo bili u Americi u seminaru i onda smo išli u jednu prodavnicu. U toj prodavnici je bila jedna sjajna ukrasna ploča. Znate, ono, neka uspomena, neka lokacija, nešto se dogodilo. I ja sam došao do te ploče i čitam tamo jako lepo, ono, izrezano, znate, i kaže: prije 100 godina ovde se nije ništa dogodilo. Zanimljivo. Jer ja sam očekivao da se nešto veličanstveno tamo dogodilo. Ali vidite, pošto je Amerika relativno mlada zemlja, par 100 godina, taj autor je zapravo upoređivao ono što je danas tamo, divan grad, i što je bilo prije 100 godina, ničega nije. Ali mi danas, mi gledamo unazad sa zahvalnošću. Naravno, mi gledamo i upoređujemo ono što je onda bilo i šta je Gospod po svojoj milosti danas omogućio da bude. I to je nešto divno. Naravno, s jedne strane, ona je bila tama, ono što je brat spomenuo. Ljudi nisu primali evanđelje obe ručke, kako bi mi rekli. Ali hvala Gospodu da je bilo ipak oni koji su primili evanđelje, koji su ga doneli ovde, i eto, rezultat te Božje blagodati i milosti vidimo danas. Sve vas, vidimo ovaj divan dom, vidimo sve što je Gospod po njegovoj milosti učinio ovde u Čelarevu. Naravno, iz reči Božje vidimo da Bog koristi svoje ljude. Koristio je onda, braći i sestre, koristi danas. I to je nešto divno. Mogli bi reći isto tako, tamo, sećate se i Samuelove knjige, kad je rekao: Ebenezer, do ovde nam Gospod pomože. Sigurno ovo je značajan jubilej. I svi smo zahvalni za to, ali to pokazuje jednu posebnu dimenziju. Jednu duhovnu zrelost. Jednu puninu. Nešto što samo Gospod može učiniti u našoj sredini. A zašto je to tako, braći i sestre? Zato što ovo nije samo građevina. Ovo ste vi, ovo je narod Božji. Bilo ono na početku, bilo danas. Dakle, to je Božja građevina. To je Božja crkva. To je telo Isusa Hrista, a On jeste glava. Zato sve želimo zapravo činiti u čast i slavu našem Gospodu, koji jeste začetnik, autor i glava i ove crkve u Čelarevu. Naravno, i oni koji su bili ovde, sve prošle generacije, naši očevi, dedovi, oni su zapravo gradili na tom kamenu temelju, na Isusu Hristu, koji je isti danas i do veka, kako kaže autor knjige Jevrejima. Evo, ja sam uzeo isti tekst, nećete mi zameriti što je već brat Milenko spomenuo. Kad sam se molio, Gospod mi je dao upravo iz te 13. glave Dela apostolska taj isti tekst. To je taj 36. stih. I on kaže, evo ovako: jer pošto je David u svom naraštaju poslužio Božjem cilju, i tu ćemo stati, jer znamo šta se onda dogodilo, David je umro, tako dalje. Karadžić kaže, možda malo drugačije, posluživši, dakle, David rodu svojemu po voli Božjoj. Brat je govorio da je poslužio cilju Božjem. Dakle, sve se vrti o Božjoj volji, o njegovoj svrsi, o njegovom cilju i za Čelarevo i za ovu zajednicu.
Naravno, David je naš primjer. Nešto ćemo više reći u vezi njega, ali kada posmatram ovu zajednicu ovdje u Čelarevu, onda jednostavno mi je došlo na um tri vremenska razdoblja o kojima bih želio da govorim i upravo sa ovog ugla, ovoga teksta. I da vidimo kako su, upravo kao David, naši preci, kako mi i kako će buduća generacija, ako Gospode dođe po nas, po svoju crkvu, ako ne uzme, koji će poslužiti njegovoj svrsi, njegovom naraštaju, dakle našoj generaciji, našem narodu. Naravno, prva stvar, želimo da se okrenemo unazad. I možemo reći i zahvalnošću reći da Gospod je upotrebio vaše očeve, vaše dedove, upravo da bi poslužio njegovim ciljima, njegovoj volji, njegovoj misijskoj volji. Ja uvijek to želim da naglasim, jer i knjiga Delima jeste misijska knjiga. I on je poslužio kroz te naše očeve. Ako gledamo u kontekstu Davidovog života, onda jednostavno vidimo da je on veoma prikladan. Ako čitate 78. psalam, kada tamo psalmista jednostavno govori jedan pregled istorije Izraela, kako je Gospod vodio u svojoj vernosti, onda jednostavno vidimo da zadnji stihovi tog 78. psalma se zaustavljaju na Davidu. Kako ga je uzeo od ovaca, tako reći, iz tora ovče, i doveo ga je da bude kralj, da bude car svome narodu i da ih vodi brižljivom rukom, kako kaže tamo psalmista. Jednostavno, Gospod je obezbedio svome narodu čovjeka, obezbedio je pastira. I braći i sestri, verujem da se svi slažemo da je Gospod učinio ovdje u Čelarevu. On je odabrao braću koji su bili puni Duha Svetoga, koji su bili evanđelisti, kao što nam brat reče, kao Filip, i koji su sa vernošću, revnošću propovedali to evanđelje. Ja ću nabrojiti samo nekoliko, neke se od njih sećam, neke se ne sećam, ali to su bile porodice Lapsko, Kostolani, naravno porodica Adamek, pa je tu bila naravno porodica Matković, Puzek, možda u novijoj istoriji su tu bile Zelenak i tako dalje. Naravno, ne bih htio da nekoga izostavim, tako da mi oprostite ako nisam nekoga spomenuo. Ali to su bili ljudi, to su bili naši očevi koji su učinili mnogo. Da evanđelje se umnožava, da se evanđelje jednostavno širi i u ovome kraju. Ali i mnogo šire, braći i sestre. Oni su poslužili Božijim ciljevima. I to je veoma, veoma značajno. To je jedna divna baština, jedno divno nasljeđe koje imate, braći i sestre, ovdje, u Čelarevu. I na kojem treba da gradite. Ja uvijek volim da kažem, mi treba da gradimo na ramenima naših očeva i dedova. Ono što su oni započeli. Danas, u današnjem postmodernističkom društvu, ljudi, znate, ne vrednuju uopće, ne poštuju istoriju. Oni bi htjeli sve izbrisati. Ali to nije tako. To vidimo iz reči Božje. Oni su se uvijek sjećali kako ih je Božja snažna ruka vodila, njegova mišica, kroz njegove ljude. I zato nikada njih nemoj ne zaboraviti. Naravno, oni su se ugledali na Krista. I mi se ugledamo na njihovu veru u Krista. I to je jako, jako važno. Kada govorimo o braću iz prošlosti. Naravno, oni su služili Gospodu i šire nego Čelarevo. Oni su vidjeli Božji rad i dalje. Znamo da su neki od njih bili i naše vođe, kako u Slovačkom okružju, tako i u našem savezu, u baptističkom ovdje, u bivšoj i sadašnjoj zemlji. Tako da hvala Gospodu za njih. Ja verujem da se svi slažemo da su oni ispunili Božje ciljeve. I treba da smo uvijek zahvalni i da se sjećamo na njih, upravo kao što nas reč Božja opominje. Zašto zapravo je to bilo? Zato što su to oni vodili kao Božje djelo, a ne svoje djelo.
Oni su to učinili nesebično. Naravno, David je bio slika budućeg Mesije. Naravno, znamo da je iz njegove loze došao i sam Isus Hristos. I to je veoma važno. Oni su gradili, vaši preci, crkvu na Isusu Hristu. Jednom sam bio u jednoj crkvi u Americi, ponovo spomenut ću, i propovednik je umro. Jako dobar je bio brat. Ja sam se našao napred da kažem nešto, izrazio sam saučešće i mogu vam reći, malo sam bio u nedoumici, kako da kažem, to je druga kultura, oni sasvim drugačije to, da li treba da budem tužan ili... No, ja sam to nekako rekao. I posle te službe jedan brat je došao iz te zajednice, kaže, da, kaže brat Andrija, mi jesmo tužni što je naš brat propovednik otišao kod Gospoda. Ali onda je sa osmijehom rekao nešto što nikada neće zaboraviti. Ali naš dragi brat propovednik je utemeljio, on je sagradio crkvu na Isusu Hristu, a ne na sebi. I onda sam se zamislio, kako ja radim? Šta ja činim? Da li će Hristos biti glavom, taj koji gradi crkvu ili ja? Hvala Gospodu, kada se danas sećamo na njih, oni su to učinili na Isusu Hristu. I nikome drugom, jer Isus Hristus je taj temelj, on se nikada ne menja. Hvala Gospodu za njih. Amen. Ali drugo sada dolazi razdoblje, a to je da Gospod služi preko vas, braći i sestre. Vi koji ste danas tu, mi koji smo ovdje živi, kojima Gospod daje snage da učinimo nešto. Ja sam jako zahvalan za ovu zajednicu. Mogu vam reći, kad dolazim ovdje, uvijek imam veliki blagoslov. Znate šta je najveći blagoslov za mene? Upravo sam se setio kad smo se molili. Jednom sam bio i propovedao sam možda malo duže i sad trebalo da se molimo. A to im rekao, mislio sam, pa dobro, dvoje, troje će se pomoliti i onda nema više. Znaš što se dogodilo? Braći i sestre su se počeli ovako redom moliti. Služba je potrajala mnogo, mnogo duže nego što sam planirao. I to je nešto što me zadivilo, što me inspirisalo, ohrabrilo. Vi ste zajednica koja se moli. I Gospod odgovara na te molitve. I Gospod koristi vas, braći i sestre. Naravno, Pavle je citirao ove reči u vezi Davida, gledajući na prošlost. Ali, on je primjenjivao ove reči o Davidu, kako je ispunio Božje ciljeve, i u sadašnjost. Znate, apostol Pavle se nalazio na prvom misijskom putovanju u ovo vrijeme kad je izrekao ove reči. Zapravo bio je poslan iz Antiohije. Antiohije Sirijske. Zamislite, ova zajednica je poslala svoje najbolje. Varnabu njega. Naravno, bio je tu i Marko, kao učenik. Ali najbolje je zajednica poslala. I sada se nalaze u Antiohiji Pisidijskoj, znači jedna druga Antiohija u Aziji, Maloj Aziji. I jednostavno apostol Pavle govori u sadašnjem vremenu, ali reflektira na ono što je već brat spomenuo, na očeve, na dedove. On gradi na prošlosti. I jednostavno on opominje tu generaciju u to vreme, sadašnje vreme za njega, da čine misiju, da čine delo evanđelja, da zapravo jesu upravo kao David, da se ugledaju na svog slavnog pretka. Za Jevreje David je bio jedan pojam, najpoznatiji car. Naravno, mi gledamo s druge strane. Ali, braći i sestre, Gospod govori nama danas, na osnovu istine ove reči, a to je da ispunimo svoj dug. Kako našoj generaciji, tako ljudima ovdje, što se tiče vas u Čelarevu. Znate, apostol Pavle kaže, dužan sam. Ja imam nešto što ljudi trebaju. Ja jesam dužnik. Ne da živim po telu, kaže Rimljanima, nego da propovedam silu evanđelja. I tu je ono što treba da nas pokreće danas.
da kao naši očevi osjećamo taj dug. Jer ko će, braći i sestre, to učiniti ako ne mi? Bog je nama zapravo sada ostavio taj zadatak da idemo u svaki kutak naše zemlje. Da se evanđelje propoveda. I ja sam zahvalan da ova zajednica jeste poslala. Da članovi ove zajednice jesu ti koji osnivaju zajednice. Jesu ti koji se bave dečijom misijom. Jesu oni koji propovedaju, su evanđelisti. I hvala Gospodu za to. Mala zajednica, ali veoma plodna. Veoma aktivna i to je ono zapravo što Gospod želi da činimo. Naravno, tu postoji jedna veoma divna istina. Znate, prošla generacija i današnja generacija, to je ponekad veliki problem. U današnje vrijeme, znate kako kaže, sukob generacija, a mladi ne mogu sa starima, stari ne mogu sa mladima, evo da udovoljim jednim drugima, jel? Tako je vrijeme. Ali ako gledate u stari zavjet, onda vidite jedan princip, jednu sponu između generacija. Znate, kad su Izraelci zauzimali zemlju, onda su dva i po plemena išli da pomognu svoje braći na zapadnoj obali Jordana. I onda se vraćaju na istočnu obalu kući, naravno gdje su oni zauzeli svoju zemlju. I onda su postavili jedan veliki oltar. I što se dogodilo? Sada ovi na zapadu su pomislili, ovi neće sa nama, ovi hoće da se odele. Ovi hoće da tamo sami nešto na svoju ruku, znate, rade. I onda su došli spremni da ratuju. A zato nije tako i danas, često. Ali onda što se dogodilo, braće i sestre, nešto najdivnije. Onda su ovi sa istoka objasnili njima, pa mi smo sagradili ovaj hram, ne da mi ovdje ostanemo, ali tamo. Nego da nas podsjeća da je naš Gospod jedan Gospod. Da naša deca ne mogu reći, vašoj deci, vi nemate udjela Gospodu. Nego da ovaj oltar bude svetog među nama, da je Gospod Bog. Ja sam skoro plakao kad sam čitao ove reči, braći i sestri. Jer ovo je istina koju treba danas da se čuje. Jedan je naš Gospod i naših očeva i dedova i nas. Da zajedno služimo njemu. I hvala Gospodu što to možemo tako učiniti. Što nam daje prilike da na ovakav način nastavimo u onome što je Gospod dao. Lično, kada se setim na Čelarevo, onda mi dolaze na misli sve dečje konferencije. Možda ne mislite, ali ja sam dovoljno star da se sjećam čak stare zgrade. Čak se sjećam kada je bila ovako postavljena i kad smo imali dečje konferencije, tu je bila neka cirada, stroha, što mi kažemo slovački. Na njoj je bila jedna plahta od flanela i sestra Rut Levatski je pokazivala flanel. Znate, one slike, a mi smo gledali, ona nije bilo ni crtača, nije bilo ni igrica, ni kompjutera, ništa. Mi smo gledali to. I ja vam mogu reći, još danas se sjećam učenika, čamca, sve ono što nam je ona pokazivala. I to je nešto najdivnije. To je bilo zapravo instrumentalno da ja lično primim Gospoda Isusa Hrista i da budem njegov sluga. I to je nešto najdivnije, braći i sestre. Vaša zajednica jeste bila i jeste na blagoslov mnogima. Evo tu koji su prisutni, mi koji nismo iz Čelareva, to možemo veoma, veoma snažno potvrditi danas. Jel' tako, braći i sestre? Amen. I dao bi Gospod da vas on još uvek još više koristi. Ali znate šta me brine? Danas u našim zajednicama imamo puno posmatrača. Imamo puno kritizera. Veoma malo onih koji su pravi trkači. Koji trče onu trku evanđelja. I zato neka i ovaj dan bude jedan izazov za nas, za vas. Da onu trku koju su naši stari trčali,
Ono što su započeli oni da dovršimo, da kompletiramo. Da onaj cilj koji su postavili upravo kao, znate, ovi mladi sad u svakom gradu kad su preprošle nedelje, kad je to bilo kros, znate, pa onda svi trče. Ali znamo da samo jedan dolazi do cilja. Ali Gospod dade da ne samo jedan, nego svi mi dođemo do cilja. I to je velika razlika. I neka Gospod blagoslovi danas da trčite tu trku. Da Gospod vas upotrebi u generaciji, u vašoj generaciji danas. I naravno, treće vremensko razdoblje ili period, ne samo da je Gospod poslužio svojim ciljevima u toj naraštaju, kroz vaše dedovi očevi i sada preko vas, nego naše molitva da on posluži i preko vaše dece, preko budućih generacija koje stasaju iz ove zajednice. Možda su to ova deca ovdje. Evo, tu su mladi. Negujte omladinu i decu. To je bila uvek tradicija ove crkve, zato su vjerovatno bile i uvek dečje konferencije ovdje. I uvek smo se radovali da idemo do Čive. To je bilo uvek nešto najbolje. I neka to bude i danas. Neka stvarno te generacije stasaju i dalje. Kao što je delo cara Davida, o kojem govorimo ovdje, bilo sa večnim značenjem. Dakle, Gospod nije mislio na njega samo u ono vrijeme kad je on živeo od nekih tu 1000 godina prije Hrista, nego i danas. To je temelj svih generacija, od sada pa sve do večnosti. Zapravo da je taj upliv, upliv istine Evanđelja se nastavi. Znate, danas, u današnje vrijeme, ponovo kažem, postmodernizam čini sve da se relativizira. Razvodnjava, kako bi mi to rekli. Nema više greha, nema više kazne, nema više pakla. Doduše u nekim zemljama ne smete govoriti o paklu. Jer ćete uvrediti ljude. Pa će vas tužiti. Dolazi vreme kada će biti i kod nas tako. Ali nemojmo dozvoliti. Pazimo na to evanđelje, pazimo na propovedaonicu reči Božje. Da se propovede istina, milosti Božije kroz Isusa Hrista. Da se ljudi spašavaju, da se menjaju. Gospod želi da menje i danas ljude. Znate, kad je apostol Pavle tamo govorio, u toj Antiohiji Pisidijskoj, bili su Jevreji koji su odjednom počeli da se rugaju apostolu Pavlu. Šta ti govoriš ovdje? To su bile ta generacija koja je zapravo trebala da nosi svetlo evanđelja, ali nisu. I kada su vidjeli da su nevjernici se obraćaju, da prihvaćaju evanđelje, oni su se rugali. Ali onda im apostol Pavle pročita jedan stih. Pročita im stih iz Avakuma i kaže ovako: gledajte po podrubljivci i čudite se i nastanite. Jer vaše dane će učiniti delo koje ne biste povjerovali da vam ga neko ispriča. To Pavle reče onim drugačima. Evo kratko, tri tumačenja ovdje imamo. U prošlosti, Bog je sudio Izraelu zbog neposlušnosti, koristio je Kaldeje. Oni to nisu mogli povjerovati. Pa Bože, mi smo tvoj narod, a ti nas kažnjavaš kroz nezabožce. Nisu to mogli povjerovati. Sada u apostolo vreme, Bog je koristio njega iz plemena Benjaminova da propoveda evanđelja ono što su oni trebali i ponovo ne veruju to. Braći i sestri, imamo i danas primjenu ove istine. Danas ima puno rugača. Podrugivaju se, smeju se nama baptistima. Ali budimo ohrabreni, braći i sestre, jer Bog koristi upravo tebe i mene. Možda u njihovim očima najmanje vjerovatne ljude. Da zapravo propovedamo evanđelje. I to je Božji način u svo vreme. U prošlosti i danas. Da, ljudi kažu, pa šta vi baptisti možete učiniti? Ali hvala Gospodu da Bog koristi tebe i mene. Upravo da bi menjao živote ljudi. Istinsko evanđelje. I to je jedna istina koja nas ohrabruje danas, koja će ohrabriti i današnje, a i buduće generacije.
jer će biti teže i teže i teže. Ali sa Gospodom je uvek lako. Njegov jarom je lak, znamo to dobro. Dakle, malo nas mnogi danas pocenjuju, budimo ipak ohrabreni. Jer biti sa Gospodom, ono što kaže tamo reč Božja, onaj koji je nama je veći nego onaj koji je u svetu. I budimo uvijek svjesni toga, braći i sestre, da ostvarujemo njegovu misijsku volju, njegovu večnu volju da se evanđelje propoveda. Eto na kraju moja molitva. Da još mnogi Pčelarevčani prime Gospoda Isusa Hrista, da njihovi životi budu promijenjeni. Da kao rezultat vaše službe, mnogi ljudi i izvan Pčelareva prihvate evanđelje Isusa Hrista. Jednostavno, braći i sestre, kako jedna pesma kaže, neka vas buduće generacije nađu vernima. Kad smo pevali tu pesmu, meni su suze išle na oči. Jer sam pomislio i na svoje roditelje, i na svoje dedove, i da li će mene naći buduće generacije ako Gospod ne dođe vernima. To je veoma važno pitanje danas. Vernima evanđelju, vernima njegovom poslanju, vernima njegovom delu. I neka Bog posluži i preko vaše dece budućim naraštajima. I evo na kraju, u ime našeg saveza, ja želim bratu starešini Milenku Bačiću da čestitam na ovu značajnu godišnjicu i 100 godina, to je značajan jubilej dolaska evanđelja, ali i 80 godina zajednice ovdje Pčelarevu. Isto tako i vama, braći i sestre, u ime saveza, čestitamo i evo da se ponovo vratim na onu, na te onu plaketu, na onu tablu. Neka stvarno Gospod vidi da ne samo prije 100 godina se nešto događalo ovdje, nego da se još uvijek događa i da će se događati ako Gospod ne dođe još sljedećih 100 godina. Amen. Gospod, neka vam sve blagoslovi. Hvala Gospodu i našem bratu za Božju riječ, kao što je brat ispominjao. Čuli smo riječ od našeg predsjednika Saveza baptističkih crkava u Srbiji, a dobili smo i mail također od sekretara koji je pozvan, međutim iz određenih razloga nije mogao ovdje bude sa nama, i poslao i mail pa ćemo pročitati. Draga braćo i sestre iz Baptističke crkve Pčelarevo, u ime Saveza Baptističke crkve Srbije i u svoje ime želim vam mnogo blagoslova u ovom svečanom danu 80-godišnjice vaše zajednice. Još više blagoslova, Božje prisutnosti i njegovog vojstva želim vam u nastavku vaše službe u Pčelarevu i okolnim mestima. Budite i dalje svetlo i so i grad na gori u svome kraju. Gospod je nagradio, održao vas, umnožio u proteklih 80 godina. On će to činiti dalje, jer on u svojoj velikoj milosti nagrađuje vernost i požrtvovanost. Iz porodičnih razloga ne mogu da prisustvujem lično vašoj svečanosti, mada bih to najviše želeo, ali u duhu sa vama sam. Gospod sa vama, Dane Vidović, sekretar Saveza baptističkih crkava u Srbiji. Pa za divne Božje poruke koje smo čuli, ne zaista možemo samo braćo i sestre da spominjemo ono što su nam naši očevi radili, doprinjeli, a što smo mi svedoci danas ovoga ovdje zbivanja. Prego što pređemo dalji program Istorija crkve, pevat ćemo ponovo tu pesmu, ja bih zamolio našega Mirka, to je ta himna "Ovo je dan". Zvonimo Boga, kličimo,
Idemo, brate Milko, uz Božju pomoć. Ko će vidjeti slike, može da stane ovdje. Nećete vidjeti, ja što... Hoćanski. Pogledajte, pa ću vam reći da li neko prepoznaje ko su ovi. Ko su valjani. Bravo, sestra, teta Elena. To su prvi koji su doneli evanđelje, kako nam ovdje i kaže, bilo je to godina 1912. godina. Oni su doneli, vratili se, kako smo i čitali kroz istoriju, vratili su se porodica Kostolanjova, vratila iz Amerike. Oni su bili prvi evanđelisti koji su doneli Božju reč, odnosno ovdje kažu, prinesli slovo Božje. Oni su znači prvi koji su doneli ovdje evanđelje, gdje su se okupljali u tim kućnim zajednicama i donosili evanđeliste. Godina, možemo dalje, tu ima zapisano kad je to bilo 1912. Ako neko može da vidi, može da si pročita. Jel se vidi? Malo su naša zržaj taj slajd pa ćemo dalje. To su prvi koji su bili članovi te godine. Kad smo se zakupili modlitevni dom, v roku 31 se presťahovala rodina Adamotova, v 32 započela nedeljná škola, mali krásne výsledky, mali sme do 40 detí. Z nich sú viacerí veriaci až po dnes, sláva Pánu za to. V 32 sa stali veriaci Pánu Ušekovi, v 32. sa stali veriaci rodina Šumanova. Toto boli členovia baptistickej cirkvi, ktorí sme riadne navštevovali, sme patrili do členov Hložianskej cirkvi. Znači, dok nije bila ovdje zajednica, naši su išli u Gloža. Dalje kaže, možemo ići dalje. To ćemo nešto drugo kasnije, samo da pročitamo ovdje. Godine 1916. vratile se iz Amerike rodina Lacko, familija Lackova, tako da su verni ti rokovi bili pokršteni članovi i prvi članovi. Počet členov bol asi 10, ali su njemali gde sad shadaći, nisu imali gde da dolaze, tako da su svaku nedelju išli Božijoj reči u Gloža. To je trajalo 20 godina. To je trajalo 20 godina, išli su do zajednice u Gloža. Godine, sad možemo ići dalje, u godine 1933. braća i sestri su kupili zemlju sa domom. Bolo to mjesec februar. Hteli su da skupe novac i to je ovako izgledalo, što će nam brat ovdje Milo i odkomentarisati. Koliko je to u ono vreme bilo skupljeno za zgradu? To je zapravo tih 200 dinara, tadašnjih bilo recimo 8.500 današnjih dinara. 8.500? Kursa dolara i kursa dinara i dolara tadašnjih, pa danas, tako da je otprilike to ove cifre. Eto, to je znači suma koju su imali kada su počinjali tu zajednicu u Čelarevu. Kaže da su, kada se osnovala, kad su krenuli, bilo je 19. mart 1933. godine. Kaže da su bili prisutni mnoga braća i sestre iz okolnih mesta kada je bilo otvaranje molitvene zajednice. Doneli su zajednici, pojedinci doprinose, kao i reč Božiju koja ih je ohrabrivala. Iz zbora bili su iz Kisača, Belo Blato, Gložan,
koji su također, kako ovdje imamo zapis, pomogli, otvorili su svoju ruku za Gospoda i pomogli su braći i sestrama u Čelarevu. U roku godine 1963. ta mala zgrada je bila kupljena i onda su radili i štedili da bi napravili veću zajednicu. Početak je bilo, početkom 50. godina crkva Gospoda prelazila je kroz mnoge probleme, ali delo Božije nije nikad prestajalo. Što smo mi svedoci danas, mnoga iskušenja, problemi može, ali Božije delo uvek ide napred. I hvala Gospodu za to. Tih 50. godine zbor u Čelarevo imao 33 člana, što je naravno bilo uključena i omladina i nedeljna škola. Završili su rečima, što je brat Andrija spominjao, ako tam končime tuto spravu slovami eben ezen, dotle nam pomože Gospod. Naša je molitva da delo Božije ide i nadalje, ne samo u našem mjestu, nego se molimo i za okolinu, za celu našu Srbiju, da se širi evanđelje. Možemo nastaviti slajdove. Ovo je rast od 33. do 2013. Od 33. do 43. bilo je 24 člana. Znači, od 43. do 53. 16. krštenik, da, od 53. do 63. 12. Od 63. do 73. 24. Tu je nekako bilo malo porast. Onda od 73. do 83. 11 krštenih, zatim 83. do 93. 12, od 93. do 2003. 14 i od 2003. do 2013. 8 članova i idući mjesec, ako da Gospod, imamo jednog člana za krštenje. Idemo dalje, to smo vidjeli. Ne znam, to je Ušljakovi, znači Ušljakovi, dobre. Ovo je krst na Dunavu. Ne znam tu da se neko prepoznaje, ko su ovi, da neko poznaje. Četa Fodorova. Četa Fodorova, kod Erkopana. Ajška Bavi Nekova, Ravnikova. Ovo je nedeljna škola, tako to je. Da se prepoznaju tu neki. Prate me Lijeko, samo da pripomenem, kaže moja supruga da onoj prvoj slici što je bilo krštenje, da njena mama je bila krštena. E sada ide pesma. U ovih 17 godina koliko sam nazad u crkvi naučio sam da su hrišćani majstori improvizacije. I ova grupa je dokaz tome, znači nisam ja trebao svirati već Danko i mi smo imali probu i pesmu znamo, onako jedno 30%, ali... Oh,
Ovo je nedeljna škola, Vjetka po muziku prepoznaje. Drugi s leva. Drugi s leva? Evo, vrko šta. Prvišao da veći u šnalima vode. Gdje si ti? Zavisi koje godine, zavisi koje godine. To su ova tri glavna. Živuća, Matković. Janko, Matković je uvijek. Da, da, da. Sve, da je ovo zemljena. Ja, ja, ja. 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 E, ovo je. Evo i tu si ti, Čapku, Jakubovski. Ko je bolio? Čanjova Marka, Stana Đektora, Zombrela. Rečnikova, rođena Rečnikova. Daniel, a sestra Marka Valentini, tu je među nami. A da li bi ja mogao nešto više da kažem? Brat Janko Matković, a i Miško Šinka. A Miško Šinka. Ovo je bila slika kada smo išli na Radoš, peške naravno do Bačke Palanke, onda smo išli skelom i tamo smo imali prepodne bogosluženje, pa posle podne pa uveče, pa smo se u večernjim satima vraćali, ali s obzirom da je bilo 12 sati, već nije skela vozila, nego je čamac vozio. Pa kada smo prešli iz Iloka za Bačku Palanku, onda nas je fotograf Šuljan nas je slikao ovdje, možda je neki znate o njemu, znači to je slika. To je iz Bačke Palanke. Da. Dobro, hvala na informacijama, eto, ko bude se prepoznao, neka nešto kaže ako ima, evo. Izvolite. Dalje. Miško. To je? Miško. Ponovo Miško Šinka. Miško Šinka. Ovo je krštenje. Da, tu je Buzet, moj starac. Krštenje. Mirko Valentini. Miško Šinka, a i Daniel Adan. Treći spravi od Mirko Valentini. Da. E, to je zgrada koju ste i vidjeli. Malo je sad preuređena. Evo su braća i sestre, kako bi je dano rekao, mislim da je to kod Adam neko u dvorištu slika. Evo to je zajednica, ne znam ko je ova, ove dve devojčice, to sam. Kaže, ne znam ih dano. To je Milena. Ovo je otvaranje, to je Novosadski hor. To je Novosadski hor bio, a to je bilo na otvaranje. Dalje, ovo je ručak. Ne znam gdje. A da, da, rekao je ja. Ovo je otvaranje, ali ne znam gdje ne piše. To je isto otvaranje. Samo da kažem da otvaranje je izvršio brat Apko Platic. Platinsko. On je otključao crkvu kad je bilo otvaranje. Ovo je pivnici Sobaši, brata Eljašova i Karolinu. To je to sa už drugi. To je. To je isto, da. Sestra Karolina, a i brat Samuel Eljaš. Prepoznaju se, jel? Iste sa keke. Nije, ali to je to. To je isto. Nije.
Ja poznajem ovu. Ja nisam čuo dugo poznao. Ovo je Bačkoj Palanci. Otvaranje, jel? Otvaranje to u Palanci? Ne znam ko je ovaj sa gitarom tamo u sredini. Drugi zesak. Nije drugi, ko je? Se prepoznaje? To je naš brat. Ne znam da se ovaj prepoznaje. Da, da, poznajem. Šta malo kosa je drugačije. Da, da. Svi ti koji su nas učili i nosioci evanđelja. Ovo je?
Da, ali gde je to? Teta Budkova za Ošidu, a i tetka Nada Čanjova za Ošidu za Okulja. Zosim baš u danu, to je ta grupa kje se snimali CD. Imamo omladinu, prepoznajete, ne znam ovdje. Gdje je Vjerka? Je li tu Vjerka? Dalevića, evo tu je, evo tu je. A tu su nam i gosti iz Šida, Trpka u Babu, Ada, Viško, Musu. I ovdje su Zilvika, Nita i Darko. Starije, sestre. Evo je rođena, ne znam ko ima. Sve je rođena, ali ne znam ko ima. Mamika ili ne? Sjedna je rozvinješi, verovatno. Dobro, ako si Jerka. Sad ćemo i pustiti jedan video, što je naš brat, stari Adam je kimao. Jednoti baptistov i oslavi pri jeho priležitosti 80 rokov života. Odvolávam sa na Božie slovo Židom 13:7, ktoré nám takto hovorí. Spomínajte si na svojich otcov, ktorí vám hlásali slovo Božie, všímajte si dobre, aký bol koniec ich života a napodobňujte ich vieru. Biblia nás vyzýva spomínať si na vodcov, ktorí žili medzi námi, spolupracovali medzi námi na práci Pánovej, ktorí nás predišli a sú Pána. Spomeniem aspoň niektorých bratov, ako boli. Brat spevákov starý a krivákov z Petrovca, brat Ján Korčokov starý a Nográďov Michal z Erdevíku, brat Sládečkov z Padín, Viko z Bieleho Blatu, Miksádov z Vojlovice, Jambrichov z Kisáču, Rečníkov z Ložian, Šimov z Kulpínu, Moravkov a Fabovkov z Silbašu, Mockov a Mihálikov z Pivnice, Ďuríkov z Šídu, Prveníkov z Aradáču, trochu mladších spomeniem, brat Ondrej Korčok z Erdevíku, bratia Samuel a Juraj Spevák a Ondrej Franka z Petrovca. S tými všetkými náš spolubrat Adamekov v minulosti pracovali. No, o tej spolupráci nám niečo povedia trochu pozdiešie v našom rozhovore. A tak teraz, brat Adamekov, by som vám postavil niektoré otázky v tomto našom spoločnom rozhovere a by ste nám s Božou pomocou odpovedali. Povedzte nám niečo o vašom detstve, rodičoch a o vašom obrátení sa k Pánu Ježišovi. Ja som povďačný Pánu Bohu, že svoje vysoké roka možno dá zaletieť na svoje minulé časy. Takto ka. Moji rodičia pochádzame z Hložia. Medzi tým 1913 roku, vlastne 10. roku, presťahovali sme do Sriev. Tam sme boli do 13. roku. Môj otec odišiel do Ameriky. Keď odišiel tam, tak tam sa bavil do 17. roku na zárobkách, ako väčšinou všetci, čo predchádzali. Môj otec, keď sa vracal z Ameriky, bývali sme v Srieme v Grabove. Nás tam bolo jenom 15 familiou Slovákov. Tady môj otec stal sa veriacim v tam Ameriky. Ako veriaci človek, keď sa vrátil, tak hneď sa doptával za veriacich, tak našiel si rodinku veriacu hneď v Ložanoch a našiel si Petrovci. Tady, keď tam bol, tak hneď dal na znamenia, že on je v Tuna, aby mil rád mať obecenstvo skrze Evanjelium slovo Božie s bratma. Naši bratia, keď toto počuli, tak hneď aj slúbili. Na to všetko naši bratia z Petrovca venovali sa, pretože im záležalo na srdci získať čím viac aj obecenstvo mať s veriacima, neľutovali, ani keď to mysleli pečákať, až konečne vybrali sa dvaja bratia,
ali među tima dvo bratima bol jedan brat Ščabe prišao do Petrovca, a bratija hneć podali ideme na jedno mesto gdje mame jednog brata koji je prišao iz Amerike verjac, a gdje sme tam mogli nječo utvoriti. Braće boli ohotni, ali prišli. Kje prišli do Hložija, no tak z Hložija už ne vijem to ako prišli, da z Hložija potom ih prehodili bratija z Hložija do Skele, Banoštore. A keď prišli v ta, tak sa prehodili z Banoštoru do Grabova. Je to do Dunaja bolo 6 km, a aj tam ešte 7 km, až keď prišli na patričné mesto. Tam, kde sa moji rodičia, no tak to by som len chcel povedať, na čo som ja a čo som ja dožil v tom všetkom. Títo bratia, keď prišli, boli šťastní. Môj otec ich prijal ako veriacich, šťastní. A ja taký 8-9 ročný, ja som to všetko sprevádzal a pozorne som to všetko sledoval. Moja mama, ona bola neveriaca, ale bola veľký protivník. Môj otec to veľmi ťažko znášal, ale had z jednej strany sa radoval, že prišli bratia, ktorí kážu slovo Božie, evanjelium, tam bolo 15 rodinov Slovákov, to bol cieľ získať, aby sa ľudia stali šťastnými. Medzi tým všetkým, keď prišli, pozdravili, a díval som sa ako 9-ročný chlapec, pozdravili sa rada, a môj potom, otec mi aj syne môj, teraz pôjdeš a budeš povolávať, že budeme u nás mať zhromaždenie. A on hotový povedal tam a tam, a ja som taký chlapec, ko znal všetkých Slovákov. Ja som to z ďakonosti hneď aj išiel, aj som povolal, máme hosti v Čabe z Petrovca, poďte k nám do zhromaždenia. A aj sa to osvedčilo, no 6-7 rodín to tam prišlo. Bolo nás okolo 25. No a to bolo všetko. Medzi tým všetkým Ednor múčilo aj mňa, ale ja som to tak necítil ako môj otec. Moja mama bola za nej chyži, ale veľký protivník. Ona prekážky robila, všeličo aj hurtovala. Môj brat bol mladší, no tak ona všemožne, aby to vyrušovania bolo. Pamätám sa, že môj otec, ale odišiel, žena moja, buď skromná, aspoň teraz služby Božie sa, ak je to, čo si mi dopratil a podobne. To som ja počul, poneváš taký chlapec, všade už prišiel a vypočul som. No tak, služby sa Božie vykonali. A keď sa vykonali, no tak bratia, to bol letný čas, a brali sa, aby ešte mohli stihnúť do Hložiam, do zhromaždenia. No tak, len toto, aby som vám, keď sa služby skončili, môj apo povedal, bratia moji, to je 6 km, alebo aj 7, do Bánoštoru, a tam radšej do Hložiam, poďte si zajesť niečo a potom ľahšie budete krážať. A moja mama tá počuli a otvorene skríkla, čo ešte, to ešte ich budem chovať? Nič nemá, jednak tá ľudské prišli. Môj otec sa zasadzili a plakali. Ja to tam som bol, počujem, tak počuli aj tí priatelia, čo tam boli. Nič, nemám nič. A tí bratia, brat môj, ni, naj, my odídeme aj lačný to. Ako veriaci už cítili aj s otcom, ale už protivenstvo dostali do očí. No tak nič, aj sa bratia poberali. Odišli hladní. Odišli hladní. Toto je jedna krásna vec. Verovali sa už, nehľadeli ani na lačnotu, ani tú únavu, ani poneváč. To je tom pekný skutok. No tak, otec vraví, bratia moji, ja idem s vami a sprevať opreť Bána minulo 2 km. A ja sa pýtam, ako môj môže dať. Tak som ja išiel s nima. No tak chcel by som vám teraz to povedať. Keď sme boli jedno 2 km, no tak pred jedným sromom, tak zastali tí bratia. A ja obskacoval som ako taký mladý. No teraz povedete takto, bratri, teraz budeme sa modliť. To, čo Boh môže na grobi, ja to pozoroval som všetko, tu Pán Boh spraví. Tak pamätám sa, ako sa tí bratia modlili s mojim akom, plačúci všetcia, a poručili tú vec Pánu Bohu, aby to Pán Boh, to surovo srdce moje máme, aby zlomeno bolo. Bratre, maj pokoj, modlíme sa, aj ty sa modlíš, zmena bude. To bolo lúčenia. S plačom, pá, keď mi okne... Ešte, možno toto bude ťažšie vás všetko spamätať. Počas tej druhej služby v okruží sveze,
Viem, že ste vykonávali mnoho pohrabov, sobášov, svätý krst. Možno ste viedli akúsi štatistiku o tej práci, ale aspoň ak sa pamätáte, koľkokrát ste vykonali svätý krst, ak ste si to nejakú evidenciu vodili. Také neby som mal, nevedel to povedať, ale to jedno viem, že bol asi 5-6, alebo možno do 7. V Banáte to bolo po dva razy, Erdevíku. Možno bol niekedy voľaký výnimočný, väčší počet, ak sa pamätáte? No. Možno ako teraz, čo sme mali Erdevíku 45 duší krstenú a... Takých nebolo. A v 53. roku Petrovci bolo 50 duší, 55, dvaja bratia krstili, bratského a polnom rádiu. Taký počet väčší nebolo. Čo sa týče tomto, tak. Potom, čo sa týče sobáše, takto kavec, toho bolo veľa. Prvý sobáš som vybavil, keď prišli bratia z Ložian a povedali takto. To bolo 50, myslím, v 2. a 3. roku. Povedali, buď pripravený, ten aj ten deň, koľ bude hotový, sadneš a pôjdeš do lúgu a vybavíš sobáš. Pre mňa to bolo veľko ešte sobáš. Prvý raz. Nikdy nebol. Nič, ani tak, koľ bude hotový, pôjdeš a vybavíš sobáš raz rečníkom. Pre mňa to bolo veľko. Bratia, mi toto vykonajte, vy praví komu a ďalej. Nie. Tak skúsku sobáša ste skladali na staršej osobe. Keď to povedali ani nie, ja som povedal, ja teraz idem direktne do Petrovca a ja poprosím brata speváka, ja taký mladý a ja taký starší video, ja tady sobášať. To mi bolo, aj som sadol si na bicykl a dali pravo do speváku. Ja aj s ťažnosťou, aby to oni prevedali si, to sú starší ľudia, to patrí im. Medzi tým všetkým odišiel som tam, bývali spevákov tej skromnej chyži, tak na kamere, možno viete. Tam bývali, aj ma spevákov, aj tých manželkov pekne, prijavil brat Adam, ako keď si prišiel, ajde, sadneme si rozprávať, ajde, čo nám nosíš? To je poďme sa spýtali. No tak ja potom im vravím všetko, čo je vo veci, takáto správa zložia prišla, tedy aj vtedy, tak aj tak všetko máš ísť do ľubu, vybaviť sobáš, brat Rešníkov. Ja prichádzam vás, prosím, brat spevákov, ja som ešte to nerobil, ani to som taký starší ľudia, to konec, prosím vás, vyslobodte ma. Som ako tam viete, ten spevák sa trošku usmiali, a tam mi bolo trocha, mali z toho nebude nič, som konal aj cestu. No keď všetko porozprávali sme si, no tak ten spevák, tak sa pamätám, že teraz brat Štefan sa myslí tu, a tam si krakni, a ja si tu kraknem. Idem sa nebyť. Ja sa budem prvý spevák uradí, a ty potom sa pamätáš. Smyslím, že toto všetko má byť, ale aj spevák poslušný. Tak mi sa modlili brat spevákov a za mňa sa, aby mi Pán Boh osvietil rozumnosťou, múdrosťou toto dielo, ktoré je započatel, aby modlili sa. Potom tam mi prišiel diabol, prišiel, to je darmo si ti prišiel, nebude to svojíš. No dobre už, oni spevákov sa pomodlili, tak som sa pomodlil vajak. Keď som sa pomodlil vajak, no teraz si sadni. A teraz zomreli, bez všetkých už tájdeš a teraz ti poviem, takéto slova sa upotrebujú, tak aj tak, pýtať sa ich budeš to aj to, takto sa vybaví sova. Rád spevákov, ja som za to prišiel, že ma vyslovíte. Ani reč. Ja mám jednu žiadosť mojim bratom, sestram, všetkým slovenským, ale bez rázyky, všetkým zborom, tento nás zvláštny pozdrav, kedy apoštol, kedy bol budovateľ v cirkvách, v Pána Ježišových sluhách, kedy je robil, tento pozdrav by som aj ja mal v srdci prečítať a nak nás spratí všetkých. A tak, bratia moji milí, milovaní, buďte pevní, nepohnutelní, rozhojňujte sa vždycky a činte dobre v Pánovom vedle. Buďte vždycky v diele v Pánovom, vediac, že vaša práca nie je márna v Pánovi. Tento pozdrav posílam a dávam všetkej našej slovenskej jednote, bratom, sestrám, aby spolu pevne stáli a spolu pevne pracovali v oslavení nášho Pána. Nak Pán všetkým vám pomáha. Još neke informácie. My sme vás pozvali i vy ste naši hosti.
jeste da se nahranimo duhovno, ali moramo i telesno. Pa smo pripremili ovde zajednički ručak. Tu ćete se poslužiti, sestre su to pripremile, oni će još malo da pripremi, dok mi završimo. Ako neko ima doprinos, planiramo za posle podne od gostiju koji su došli, neka mi se prijavi kada bude bila pauza. Neki su se već prijavili, tako da ćemo imati doprinos popodne. Braćo i sestre, mi smo vas pozvali da budete naši gosti. A kad smo vas pozvali, mi ne želimo da pravimo zmijerku. Mi hoćemo da damo doprinos lično mi. Ali ako neko ima želju da da, može, tamo ima kutija, dobrovoljno, ako nije obaveza, samo ako hoće, dobrovoljno da da prima. Inače, mi sve kao crkva želimo da snosimo troškove. I hvala Gospodu što to možemo da učiniti. Kao što sam rekao, za završetak službe, danas ćemo to i završiti pre podnevnu službu. Posle podne počinje u 14 časova. Znači, ovdje ćemo biti, družiti se i onda u 14 časova ćemo početi posle podne gdje će biti nastavak, gdje će nam braća poslužiti Božiju reč i imat ćemo doprinose koji su se prijavili. Današnje bogosluženje završit ćemo sa molitvom i sa zajedničkom pesmom. Ustaćemo prvo na molitvu. Oče nebeski, hvala ti za ovo zajedništvo koje sam ti omogućio zaslugama našega spasitelja Isusa Hrista. Hvala ti, Gospode, za divne Božje poruke koje smo čuli, a nam ti, Gospode, daj sile i snage da možemo da primenjujemo u našem svakodnevnom životu. Zato te mi, Gospode, molimo da nas ti ohrabriš, da nas utešiš, da nam daš, Gospode, reči koje su potrebne tu gde živimo, da možemo još mnogima da ukazujemo na taj put spasenja. Hvala ti, Gospode, za reč od naše braće što smo čuli, da to evanđelje treba da nosimo. Mnoge prepreke, mnogi problemi će biti, ali, Gospode, mi se pouzdajemo u tebe. Jesi ti obećao kroz tvoju svetu reč da paklena vrata neće nadvladati tvoju crkvu. I hvala ti, Gospode, za te divne Božije blagoslove koje imamo i koje smo imali ovo prepodne. Molimo te, Gospode, i za poslepodnevnu službu i sve što budemo činili, da činimo tebi, Gospode, na hvalu i slavu, a tvoj imenaka bude proslavljeno. Amen. Amen.